S obzirom da je bio potreban period privikavanja i nas pacijenata i ljudi koji rade, je to prevaziđeno i da li je parametar neki odnosu na ranije sada ubrzaniji pregledi i tako dalje, to je prvo. I drugo, da li vi za Petra Petrovića koji dođe u bolnicu imate negde centralnu informaciju koliko je puta dolazio, šta mu nije bilo dobro, šta je od lekova uzimao i tako dalje, gde recimo može doktor Ivanović da pogleda, gde može on, u različitim, ima li negde centrala gde se stiče sve? Naravno, mi već nekoliko godina kod nas funkcioniše taj takozvani elektronski karton ili to. Elektronski dosije pacijenta. Znači, upravo to je Goran pričao sada. Znači, svaki od lekara, kada uđe u karton pacijenta, kompjuterski taj elektronski, on može da vidi kad je gledan, kod koga je gledan, koliko puta je pregledan, sve to stoji. Znači, apsolutno svi izveštaji i mi to vidimo. I to je jedan napredak. Znači, umesto da nosi svu onu papirologiju pod mišku, pa da sada mi to vidimo sve na ekranu. I to je sasvim u redu. Je to ažurirano za sva odeljenja? To je nezavisno od ovog IZIS-a. Mi smo imali Helijan program nekoliko godina koji funkcioniše i to funkcioniše. Ovaj IZIS je, odmah da vam kažem, u osnovi dobra ideja. Znači, ideja je ne toliko da se smanjuje dokumentacija, nego da se ne šetaju pacijenti. Znači, da on iz opšte prakse vidi, ili bilo koji lekar da vidi da li ima mesta na ultrazvuku, kad ima i da zakaže tačan datum i sat i minut kada dođe na pregled. To je ideja koja je nesporno dobra. Niko ne može da kaže da je to loše. Šta su problemi, a tek će nastati problem? Problemi su kada nastupi nesklad između broja potrebnih usluga koje treba da radimo i broja izvršioca. Znači, ako su potrebe na ultrazvuku 60 dnevno, a mi imamo lekara koji može da uradi 20, nesklad je. Apsolutno. Znači, kako onda, i onda, a on pa popunjeni mi termini za mesec, dva. Popunjeni kad jedan lekar tamo radi to, drugi radi bolničke. Uzimam rentgen jer sam radiolog i mi malo treba znamo da Dom zdravlja Pirot nema radiologa i da mi ne radimo samo za bolnicu, nego radimo u stvari najveći deo za Dom zdravlja i domove zdravlja okolne. I ovdje smo okružna bolnica sa jedinim skenerom na celom okrugu i tako dalje. Prema tome, treba tu da se radi, da se uskladi, govorim za celu državu, nije to samo kod nas, da se uskladi taj broj lekara sa realnim potrebama. E sada, ima, ako ste malo zapazili šta je Goran rekao, ima neopravdanog upućivanja pacijenata. Pitanje šta su realne potrebe. Ja govorim ono što realno naši lekari šalju na pregled. Mi nismo ti koji ćemo da pravimo selekciju i sve vraćamo. Čim on dođe sa uputom, mi moramo da ga pregledamo. Uput opravdan, neopravdan, nama je to nebitno. To će vreme da malo iz svakog lekara proanaliziramo i mi više ne možemo da analiziramo lekara u domu zdravlja. Oni su druga ustanova. Mi možemo naši iz bolnice. Ali zato će verovatno direktor doma zdravlja da sedne tamo pa onda da kaže gde da vidimo poslao si 50 neopravdano ovog meseca i tako dalje. I treba vreme da se to reši. Drugo, ne verujem da će da idemo u pravcu onog komunističkog, socijalističkog zdravstvenog sistema, nego idemo ka zapadnom sistemu. Ja sam sada bio u Solunu, prijateljica, treba da proveri hormone štitne žlezde, ceo Solun ima 3 endokrinologa, zakazujem je termin za 2 godine. Za 2 godine može da ode na pregled kod endokrinologa za štitnu žlezdu. Mi u Pirotu imamo 2. Znači, tendencija je da se ide u tom pravcu. Naš narod to nije navikao i ne može da shvati. Ja sam apsolutno protiv toga, valjda što sam levičar ili ne znam šta. Smatram da treba da ima dovoljan broj lekara, da narod ne čeka nepotrebno 5 godinu dana. To su apsurdi. To su apsurdi. Kako štitnu žlezdu ako ima i ona ako je aktivna, akutna, posle 2 godine se leči. Mislim, gluposti, ali evo, to je realnost. I tako da će i kod nas da se događa, odete na kliniku, ovo ima termin, ne znam, kao za magnet, za 6 meseca, za 9 meseci. To država treba da rešava, da kaže to nije normalno stanje, naći ćemo sredstva za opremu, za kadar i tako. Mi kod nas sada smo dosta premostili tako da na ultrazvuk niko nije čekao preko 30 dana, do 30 smo rešavali, išli kako smo znali i umeli. Pa i skener nije išao preko 30 dana, iako po uputstvu ministarstva može da ide i da se pravi lista čekanja, da čeka i 2 i 3 meseca, kod nas se to ne čeka. Nema skener koji se radi preko mesec dana, sve se uradi u okviru mesec dana. Ali, to su, kažem,
i malo veći angažman lekara. Ja sam uzeo moj primjer, evo, i Goran radi ambulantu, ako mu je norma 20, on uradi 40 ili preko 40 pacijenta. Ali on pa zadovoljno ranije radio 60, tako da kaže, sada malo je bolje. I ovo, tako da, treba da se, kažem, ponovo taj deo uskladi, to nije do nas. To već država vodi politiku jednu, kadrovsku, kako, mi od nove godine nismo dobili saglasnost ni za jednog lekara za ustavni radiolog. Nadamo se do kraja godine će dobijemo bar za 5. Nadamo se, jer su realne potrebe, bar za 10. I o, ali to ne zavisi od nas. Od nas zavisi da šaljemo zahteve, obrazloženja i sa postojećim kadrom, kako znamo, imamo da na najbolji mogući način organizujemo posao. Evo, to je da ne, malo ne mislimo da je izis nešto sada, o, pa to je sad novi sistem gde pacijent odmah dođe na pregled. Pa može odmah dođe. Ne mora se šeta mnogo, nego tačno zna i oni pogreše i dođe. Evo, sad je bilo jedan, kako čeka, evo, zakazano ti je za 5. jula u toliko i toliko sati. Kolena te bole, ništa nije hitno, dođi tada, kažu, dobro, nisam znao, verovatno da lekar nije objasnio. Ima grešaka i dalje kod pojedinih lekara kod upućivanja, pa onda dođe pacijent sa pogrešnom izdatim uputom, razumete? I sad njemu treba, mi rekao je Goran, ne možemo da ga upišemo u sistem. Pa onda nekad vraćamo, nekada mi pravimo prekršaj pa ga upisujemo kao bolničkog pacijenta, samo da ga ne šetamo, da ga završimo i tako dalje. To će da zaživi vremenom i to će da se otklone ti nedostaci početni, to je nesporno. Ono što će da ostane, a što mi ne možemo da otklonimo, to je nesklad između potrebnih broja usluga kod nekih specijalnosti i broja izvršioca.